ljudi, pozdrav svima od vas sa kanala Sassy Monkey. Danas ćemo da igramo Troll Face Quest 2. Prošli puta smo igrali Troll Face Quest 1. Ima mislim 5 ili 6 takvih igara. Čekaj, šta si sad uradio? Ne, lakše mi je ovako, pošto sam već namistio kameru. Današnji gost će nam biti Aca. Što se ovo... Mrš, čuti prijatelj. I on će danas biti sa nama. Već nam se smeje kad pređemo preko starta. Evo, ima 20 nivoa. Ćemo to danas preći? Da. Dobro. Da. Jeee. Completed level. Šutno vas je. Šta je ovo? Ne. Neću ovo prvo. Ima nešto veze sa ovim na znaku. O! Sad smo u Obama. Ej. Sweet. Ali isključiš blic, ono gore, znaš? Nije. Ne, to su slika. Ne. Mislim da znam šta je, možda treba da zažmuri. To je to. Vidi ga. Troll Cloud. O! A, prehladno. Pre toplo. Ne može. Da klikneš na sredinu? Ništa. Kod njega, ne. Onda mora da ima nešto vam. O! Ček samo malo ljudi. E tako. Daj. Što? To je to. Vidio? Pararam. Da vidimo, op, da. Ao. Tarararan. Pecanje. Klošari. Riknjavela. Sad ga moram nađem face isto. Ovaj i ovaj su isti. Nisu. A menju se. Nisu isti. Marš. Barararam. Znam te ja, nećeš ti mene da trolaš više. Šta ovo bi? Molim. Ćemo Happy Wheels posle. Sljedeća epizoda Happy Wheels. Trolotanik. Uplašili smo stenu. Koji smo nivo 13?
O. I. Je! Tako sam ja dobar, a? Hladno je previše. I što se ne menja ovaj broj ovamo. Samo došao nam je tata, tako da... Eto ga, dobro je. Dobra je temperatura. Sad... Aha, vara nas, sram ga bilo. Okej. Isključio... Kako radi kad se isključilo? Isključimo ovo. Ne. Eto ga, spasili smo ga. Još 2 nivoa. Restart. Dobili smo troll coince. Next level. Da. Sad level, ovo je najviše. Znači moramo 2 puta ovako. O. Bum. Bum. Opet, nas. Prevari smo ga. Riješili smo... To je igrica. I nadamo se snimit ću svih 6 delova, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!